Ćao. Jel' valjano? Fino tiho. Malo u desno, ček nogu. Taman, zakoči fino. Neko ti ja. Ideš! Yeah! Bitches! Idemo u školu, a? Čekaj, sad stani dok prođu svi. Znam. Vidi. Ne, ja sam slučajno dao gas i držim košicu. Ne, malo kotači su prešupi, možda. Dobro. O, di si? Šta sad ovi rade? Daj mi ja žmigao ti. Gdje ovaj ide lijevo? Čekaj, da kom prođe. Jel' ide neko u ovom smjeru još? Možeš, sad poslije njega. Recite onda stane. Opa. Samo, dakle, malo ćemo dopumpati zadnji. Da. Čak i prednje i zadnje i to će biti dobro. Da. Oho. Kako je? Ali sad ne vidim dobro, sad je malo. Sad možeš unutra ladno. Sad malo sporiš, to je to. Ideš. Pogledaj ovo. Centimetar, Kakva ladovina. Čekaj sad. Kočica. Ja ispadam. Ideš. Ovo je jebe. Ideš. Još samo ručna hvala. Da. Kako ide.